A šta ti se najviše dopalo nama na slovu? Svitanje pre izlaska na vrh. Ta svitanja su uvijek najzahvalnija i najlepša. U principu zbog toga se ide. Kad je ono mešavina tog jutarnjeg svetla, odnosno prelaska noći u dan, to je pogotovo na velikim visinama, zaista ono specifično. Da, tad je sunce najniže. Sjajno je, boje su neverovatne. Nebo postaje ono tamno plavo usred te silne polarizacije svetlosti. Čudna mešavina boja. Što se tiče kolega alpinista, koliko te oni ispoštuju? Pošto su to mahom ljudi koji su zavisnici o adrenalinu i oni imaju zacrtano šta hoće da urade, šta treba da urade i uopšte ih ne interesuje činjenica da to treba da bude i zabeleženo. Da li sarađuju s tobom, da li hoće, da li se opiru? Uglavnom sarađuju, mada često dođemo do onako do nekih sukoba mišljenja kad oni misle da treba ići brže, onda ih ja zaustavim i kažem, ne može sad brzo, sad mora polako, pa što opet tebe čekamo i tako. Ali uglavnom se slože na kraju. Sve se svodi u stvari da oni tebe čekaju, ili da istrčiš ispred njih, ili da ih sustigneš, pošto si snimao iz onog donjeg rakursa. I onda ja kažem, kad je neko baš onako lepo vreme za slikanje, onda kažem, e sad pauza, 15 minuta za snimanje. Znači, ja opet tebe moramo da čekam. Ali, takav je posao. Tamo se događa mešavina raznih emocija, od oduševljenja do onog, jao Bože, što je meni ovo trebalo. Čega je bilo kod tebe više? Oduševljenje uvek. Na velikim visinama zaista nije pitanje da li će nekoga da uhvati kriza, samo je pitanje kada i gde. Ali jednostavno čovjek se mora nositi sa tim. Bez obzira koliko smo mi grupa i koliko poznajemo jedni druge i zajedno idemo i živimo i družimo se, opet na samom usponu u toj koloni čovjek ostaje sam sa svojim mislima i to je jako dobar način da čovjek preispita sebe. Onda kad dođu takvi trenuci i kad čovjek stvarno počne da se pita, ne znam, pada kiša, sneg, duva vetar, hladno je, i onda kad kažete zašto meni sve ovo treba, onda posle toga dođe sunce i onako oblaci se raziđu, pa kad vidiš oblake koji su 1000 ili 2000 metara ispod tebe, zbog ovoga se to radi. Tamo je i drugačiji režim ishrane. Da li ti je to smetalo? Uglavnom mi ne smeta. Ja na planini inače jedem ono zato što moram. Čovjek tamo gubi osjećaj gladi. I to može da bude problem zaista, da moraš sebe da nateraš da jedeš.
Ali se to dobro leči čokoladama. Pošto je tamo ono, čokolade i one supe u kesici su glavni ovaj, obroci na, na tim visinskim kampovima. I onda kad ti se ništa ne jede, onda kažeš, pa da, to je čokolada. A bar da negde odnekle zamirišu ćevapi, možda bi se i otvorio apetit. Pa možda i bi, ali je to majka priroda jako lepo regulisala, pa na tim velikim visinama prvo se gase ovaj, čulo ukusa i mirisa. Tako da i kad bi zamirisali, ne bi se baš osetili. A to je zaista zanimljivo, ovaj, jer organizmu treba energije. I sad, pošto čula mirisa i ukusa su, da kažem, manje bitna od ostalih čula, onda mozak tako funkcioniše da ta čula onako lagano gasi. A to smo, čitali smo mi o tome i sve, ali sam ja prvi put osjetio nakon kakvi, kada sam probao onu petlu supu iz kesice, koja je inače jako slana, kada smo sipali u dva puta manje vode nego što treba i probali i vidjeli da, da nije dovoljno slana. I onda je bilo ono, čekaj, ovde nešto nije u redu, ovo što treba da bude preslano, imaš osjećaj da nije slano. Tako da je... Vidim, glavni napitak vam je Revita, koliko vam ona pomaže? Revita pomaže, pre svega tamo i postoji još jedan problem, to je voda. Da bi uneli tih 6-7 litara vode koliko treba, ali minimum 5 dnevno, čovjek mora da natera sebe da pije taj istopljeni sneg, koji inače bljuta, zaista, onako, teško ga je piti. Da nam Revita pomaže, upravo tu mi stavimo Revitu, to i jako, jako je dobro. A verovatno, ne verovatno, nego sigurno i nadoknađuje sve one minerale i soli koje čovjek potroši. Al dobar je sad. Malo, malo se kreće. Da li je bilo strepnje za opremu? Jel? Činjenica je to sve elektronika i baš niske temperature nisu preporučljive za takvu vrstu opremu. Pa uvek je, ja kažem, mene je uvek više strah za opremu snimateljsku nego za planinarsku opremu. Jednostavno, nekako sam privrženiji toj snimateljskoj opremi koja je i mnogo osjetljivija. Mada nisam imao problema zaista do sada, ali ovo usput dobro dođe i kao probna vožnja, da se proveri da li to što proizvođači pišu u deklaraciji, da li je to zaista tako, da. I sad za kraj jedno pitanje. Godinama radiš kao snimatelj, kao fotograf, sad si s ove strane objektiva, kako se osjećaš? Neobično. Meni je ipak ono, lepše se osjeća kad sam s druge strane. Hvala ti na ovoj priči, čekamo da se vratite sa Himalaja i očekujemo da nam preneseš svoja iskustva i da nam doneseš svoj video materijal. Hvala na željama, vidimo se kad se vratimo.